kolege, Milanu je drago da se danas okupimo u ovoj našoj maloj galeriji istovremeno i sali za ovakve promocije i da u jednom relativno simpatičnom ambijentu, da što je jedna neobična izložba, inspirisana jednom avlijom u jednom selu pored Ljiga, jednom zanimljiv umetnički eksperiment sa oslikavanjem te strane slike, što može biti dodatno interesantno, da otvorimo dve lepe stvari. I zapravo da uživamo u celom jednom ciklusu koji zapisle. Prvu stvar koju ćemo da otvorimo, to je što su naše dve drage koleginice, Dragana koji nikada pamtim prezime, jako je vrlo jednostavno Popović i Sandra Spasić napravile i koji je jedan lep prilog da u prostoru Univerzitetske biblioteke vidimo jedan dobar izbor fantastike. Jedna dobra, stara tema, evo mojih drugara i zločinac, oni su ovde da zato vam ovde redu, ali dvojica pre svega krivi što sam se ja toke godine vezao za fantastiku i što uživam u tome da evo i u Univerzitetskoj biblioteci sa pauzom od računam decenijama od kada smo eto krenuli da po nešto pomeramo, da ovdje Univerzitetske biblioteci na jedan neortodoksan način, malo drugačije, malo pokušavajući da opet izmešamo karte, da drugačije pogledamo, da napravimo jedan mali program koji će pružiti priliku studentima, našim istraživačima, drugim kolegama, da vide da postoje različite razumevanja fantastike i da to ne mora da se strogo svede samo na jednu određenu viziju, bilo da bi ona bila okrenuta više ka određenom horizontu to žanrovske mogućnosti ili bi okrenuta više od drugoj tradicije antike do danas koji se fantazije razume u svetskoj književnosti. I ja im najviše zahvaljujem na tom lepom trudu i na tome što već više meseci, da budu ljubazavni prema sebi, zato što je to trebalo i malo duže godina, su sa nama i što svoj trud i svoj entuzijazam dele sa ovom bibliotekom i svojim korisnicima. Najlepše hvala na tome da će Bog, kako ja nisam religiozan, pa ćemo mi lepo sarađivati i raditi u buduće. Takođe zahvaljujem našem odeljenju ove nabavke koje je zapravo ima jednu lepu tradiciju izložbu naše biblioteci koje se njih dve sada pridružuju. To je dragoceno i mi smo imali jednu divnu izložbu pre toga, bit će što izložbe ove godine, to treba raditi i to širi jednu vrstu svesti i saznanja. Tako da, čak i za one koji znaju i koji prate, osim, ne znam, za broj stojicu potpunih fah specijalista, naći će se na toj izložbi koliko sam danas stigao da je pogledam po nešto zanimljivo i neopično. To je jedan organizam iz naše fakulte. A druga stvar ima dva dela, tako da nisam pogrešio. Ste pomislili, baš sam se pitao kada će Zoran Živković da mi ispravi. Ja mi će šampion ispravki i šampion preciznosti. Kad god ja nešto kažem, moram da se osvrnem ka njemu, da vidim da će on tačno dobro to da korigova. Ne, ima dva dela, to je devet izložba koju ste vi pogledali, pošto ona nije ovde, ja neću sad detaljno, ali se nadam da ćemo još jedanput da siđemo dole, ako niste slišli, ja snimam inače video nazad u biblioteci, sve ću pogledam ko je gledao izložbu, ko nije gledao izložbu. Pogledajte izložbu. Hvala vam još jednom. Drugi deo ima dva dela, jer dakle sve je jedan ciklus, ne bi se daš prebrojao, koliko ih ima jedan, dva, tri, petnaest. Ti vidi koliko je to jedan skroman čovjek, da ja ne rečeš. On kad dođe na prvi dva programa, da ga na prvi ciklus, pa mi ciklus pet ili šest programa, nego 15. Tako da baš da vas vidim na 15. programu u kojoj će da izdrži svih 15. programa, osim opet dva, tri, specijalista, biram reči. Ali Dejan Edričić koji nam se ovako sad u jednom kapacitetu javnosti vraća i pridružuje i moj dobar da dragi stari drug na stinci dana i ja sam na to ponosan i milo mi je i koji takođe želim da budošlicu u Gabrinu koji je njegov, moj vaš, od kojeg bi izbivao 15 godina i u koji se sada lepo vratio i onda umjesto da legne neki ćošak punja i pravo vidim da li ima ili nema prašine, onda evo pravi ovako programe i sve ponigde ljudima malo već ide na nerve, to tako ide, to tako treba. Ovo radi da bo došao duže, bilo mi je što si tu i da bi znam se da smo lepe i dobre stvari da radimo ovako i zajedno. I onda bi govorio knjiga u kojima ja 99% ne znam ništa, o kojima ću onda govorim. A to bi biće to zanimljivo i meni i svima vama i zanima me živo šta će ti knjiga da kaže i možda ti knjiga u nekom od
ti knjigu u budućnosti budemo čitali. To je film Luž. Znači, iz nedelje u nedelju slušat ćemo od Dejana Ajdovčića i njegov slavistički, komparatistički i takozvani kriminalistički pogled na savremeni, ali izbor savremenih dela ove svetske fantastike. Kad je on bio na 99 prevoda u svetu. Pa tamo dok smo oni nešto još pregovarali, neki kolege se njih pričali, to je sa 99 to što je bilo na 104 ili 105, tako da kad sam ovako sveći put rekao, sad je već, ali u tom trenutku je to zup pobeglo nam i već smo promašili brojku 100, ali to ne znači da tu nećemo da napravimo, naprotiv. Što ne bismo. I zato mu, dakle, ja želim dobrodošlicu u biblioteci, gde je on dolazio kao istaknuti autor i doajen fantastike i doajen srpske književnosti. Sad ovo kad dođe do sedam banki, baš mi krenuo da te to doajeniš, možda baš i nije najzabavniji gornji izbor reči, ali sve je. Takođe, moje vrlo dragi prijatelji, neko ko mi sam živio kao zahvalan u raznim životnim situacijama, što neću da krije i javnost, i pisac koga volim, kao mi sam uzlijom putu, razno živite mi govore, ali kada danas sreće biće. To je grek moj, više ne bi njegov naravno, ali zato mi je toliko milije što je ovo. Dolazi nam iz egzotičnog ambijenta, da to kako nije sretan, to da živite neko čudo. Tako mi kaže, evo, kaže, baš sam sad došao sa Srilanke. Skopno čas. Tako da lepo što je na svoj sveti putovanjima naša... Ako se ne vidi, onda mi ne vrede da su verovali. I sa njim će naša draga mlada koleginica Marijana Jelisavčić, koju uopšte ne znam, koju sam večeras upoznao i radujem se razgovarati. Vidim da ona pripremila sitno pismo, da je sve lepo tu na Skopu, a to je dobar i da mislim, zahvalan sagovornik, ne ga ne morate baš tako, što god mu kažete, da su to izlazite u prvom ja položimo da mi u horizontu ovog znanja, kažete što imate o njemu, onda pričate sa njim, to su biti skroz. To je početak, tako treba da bude, počinje jedan dobar način i tako će u ovih 15 knjižnih razgovora i 15 izlaganja biti prilike da kada Beogradu ponudimo jednu celinu jednog sadašnjeg, današnjeg viđenja fantastike. Kad se sve ovo završi, kad se zaokruži, a čaj da pitanje ko će biti brže od dvojca, to ne sam siguran, ali ovdje prepostavljam, tako je da će relativno brzo, i ako tu imali poziv za rukom, jedan materijal sa ovog našeg ciklusa, ne sve, ali već deo i jedan značajan deo, u dva različita koda. U jednom biti u kontrasti da vaško obinezio jedna specifična knjiga, a u drugom kodu ćemo natiramo Dejana da sredi svoja izlaganja i da ih onda pretvori zapravo u jednu dužu studiju, jedan pregled, jedan panoptikum, ili možda čak i ja vam, dakle, svima najljubaznije zahvaljujem što ste večera došli. Sledeći put pojedite još ponekad sa sobom i uživajte. U toku nedelje se vratite da se još malo družimo i vidimo. Neki od vas koji 100 godina nisam video zovem na čaj, kafu, šta ko pije, kad je pri vremenu i raspoloženju da se vrate do mene. Vama zajedno još jedan čestitelj i zahvaljujem vam na entuzijazmu i trudu. Pa Dejanu dajemo reč i čekamo ga da čujemo. Šta je učetalo da bi to sve, pročite te knjige koje mu se dobro i pa se dobro sviđa. Ne, dobro, dobro nam da se vam se. Ja ću danas od početka reći kako je zamišljen ovaj ciklus mojih izlaganja, zato što bi trebalo da znate šta možete od mene da očekujete i da računate na to o čemu ću govoriti. Znači, bit će to 15 pisaca. To su pisci ruski, ukrajinski, poljski, bugarski, hrvatski i češki. Osim dela, znači, Mihaila Ajvaza, drugi grad koji je preveden u Kliju, u principu sve su to dela neprevođena.
na srpski jezik i u tom smislu ja ih vidim i to kvalitetna dela za koje bi možda neki izdavač mogao i da se zainteresuje i da objavi. To je književnost 20. veka. Nije možda srazmerno, taj broj nije srazmeren po zemljama, ali to ne mari zato što su sve to manje više pisci ovde nepoznati. I po mom dubokom uverenju pisci koji zaslužuju da budu čitani. Neki pripadaju možda nekom žanrovskom tipu književnosti, ali neki pripadaju tom nekom glavnom toku, ali u svakom slučaju, u vremenu kada su te granice skoro izbrisane, to pitanje više se ne postavlja tako oštro kao što se nekada postavljalo i u tom smislu ja sam uveren da bi ona mogla da bude interesantna. Kada je reč o ovom prvom piscu o kome ću danas govoriti, reč je o Svetoslavu Minkovu. To je pisac prve polovine 20. veka, bugarski pisac koji je pripadao jednoj grupi interesantnoj koja se zvala, sama sebe nazivala dijabolisti. I već iz samog naslova naziva njihove grupe se vidi da su oni bili posvećeni onom delu čudesnog sveta koji je vezan sa đavolom i tim svetom demona. Glavna dva autora te grupe bili su Vladimir Poljanov i Svetoslav Minkov, ali tu su je bilo još nekoliko autora kao što su Georgij Rajčev, Konstantin Konstantinov, Čardar Lutovčijev, pri čemu u principu to, oni nisu pisali samo tu neku fantastiku koja je vezana za demoni, oni su u stvari pisci koji su pripadali jednom toku, da bi smo rekli, popularne književnosti i u tom smislu su predstavljaju u poređenju sa srpskom književnošću doista jedan interesantan tip dela koji nije postojao u takoj velikoj meri kao što je kod nas. Prosto da biste shvatili u čemu je razlika, moram da se setim znači jednog teoretičara ruskog, opet bugarskog porekla, ali koji je radio u Moskvi, koji je govorio o ubrzanom razvoju književnosti, za one književnosti koje su u 19. veku se razvijale sporije nego druge, tj. Koje su bile pod uticajama tih velikih zapadnih književnosti. Bugarska istorija književnosti imala takav tok da u suštini do oslobođenja od Turaka nije postojalo razvijeno književno proces i u tom smislu u vrlo, vrlo brzom periodu, od dve decenije, oni su od jedne vrlo znači, poznosrednje vekovne paradigme znači, došli za 20 godina do modernizma. I u tom smislu Bugari nisu imali takvu avangardu kako su imali recimo Srbi ili Česi, ali su znači, imali jednu umesto nje su imali jednu književnost koja je tako modernistička, znači posle rata, samo s elementima avangarde. I ono što je veoma bitno, i to je to što u srpskoj književnosti nije bilo toliko razvijeno, to je ta neka vrsta žanrovske književnosti. Većina ovih pisaca je pisala ono što bismo danas nazvali krimi ili detektivi, i tu neku fantastiku koja je fantastika groza ili fantastika s elementima nečeg demonskog i naravno ono što je, na primjer, slično opet sa možda našim namerom, ima nekih naznaka te modernističko-avangardne naučne fantastike, kako bismo je kasnije nazvali. Znači, sam uticaj obrazovanja na zapadu, boravka u Minhenu i prevođenje nemačkih i engleskih autora je bilo značajno za te autore. Sam Minkov je prevodio Edgara Alana Poa na bugarski i utjecaj Edgara Alana Poa se odražava i na to njegovo stvaralaštvo. Ono o čemu sam ja hteo da danas kažem nekoliko reči je vezano je za odnos ironije i fantastike, jer u svakom od ovih mojih izlaganja bit će nekakav osobeni pristup samom tekstu, pošto će uvijek biti reč o jednom delu, u ovom slučaju nekoliko pripovedaka. Budući da tim delima ili tim tekstima o kojima ću govoriti, pristupam sa stanovišta nekog pitanja, znači
koji nam tekst nudi, na koji nas te pozivao da na neki način ga razumemo. Kada je reč o Minkovu, naravno, ta ironija koja postoje u njegovim tekstovima nije uvek jednakog intenziteta i nijansi, znači ima tu različitih tipova ironije, ali u svakom slučaju ona je vezana na ovaj ili na onaj način je vezana sa fantastikom. I ako se upitamo kako fantastika deluje u tom kontekstu te ironije i šta ironija radi sa fantastikom, naravno, književni teoretičari bi rekli da ironija, znači, ukida ili unosi jednu sumnju, ako je reč o tom odnosu stvarnog i fantastičnog, ali sa druge strane, to ne mora da bude tako. U tom smislu, ironija može da bude jedno moćno sredstvo fantastike i u tome jeste problem, kako se pozicionira ironija u odnosu na odnos ta dva sveta, taj koji je nama blizak i poznat, stvaran, i taj svet koji je čudan ili čudesan. Kada je reč o tom odnosu ironije i fantastike u delu Svetoslava Minkova, ja ću vam pokazati na dve ili tri pripovetke, prosto da vidite koliko su to različiti tipovi. Prva od tih pripovedaka, znači, koja je objavljena, ona je objavljena u antologiji Igra na Senkite, Igra Senki, zove se Malvina, to je jedna Dorian Grayevska priča u kojoj se sama slika menja i kao što u romanu Dorian Grayev, znači se ta slika pretvara u jednog ružnog i moralnog onakaženog starca. Ovde se slika večne lepote i večne nevinosti pretvara u jednu babu koja se ceri i čije je jedno oko zatvoreno. Znači, izgleda kao da je nekakav sličan pristup, ali naravno, Dorian Gray je, Oscar Wilde je roman velikog opsega, u principu ove priče od samo 4-5 strana. U tom smislu, u priči Minkova je sve krajnje svedeno i u tom smislu, ono što je očigledno za nameru pisca da napravi jedan takav tekst, znači, to su mnogo oštrije te opozicije. Odsustvo je to pitanje morala i moralne neke istorije razvoja glavnog lika, znači to je samo jedan odnos slikara i modela. Veoma zanimljivo napravljen, ali napravljen crno-belo i napravljen samo u par štrihova. U tom smislu to je jedna vrlo, samo nekoliko scena u kojima se predstavlja zapravo taj ideal večne lepote i ono što na neki način na kraju vidimo, to je ta slika jedne iscerene, onakažene babe koja se ispostavlja da je ta ista Malvina. To na početku priče nije jasno, ali se ispostavlja, pošto, znači, Malvinu nije uspeo slikar da završi, ostaje samo još jedan štrih i posle izvesnog vremena njega zovu da slika baba, on ne prepoznaje da je to Malvina, baba na samrti, tako ga zovu i znači tek kasnije na kraju priče, posle 10 godina lutanja po svetu, kada se on vraća i vraća se tom svom portretu koji nije završen, kojom je samo nešto malo nedostalo, on prepoznaje da u stvari to ta ista Malvina koja je predstavljala oličenje večne nevinosti i večne lepote. Sad ću preći još, o dve priče ću još da vam kažem nekoliko reči, onda ću dati reč našim poštenim gostima. Kada je reč o priči Dama sa rendgenskim očima, znači to je jedna vrlo satirična, vrlo duhovita, ali grubo satirična priča o damama iz sofijskog high life kruga u kome su žene ispraznih interesovanja obuzete samo novcem svojih potencijalnih mladoženja i
i svojim izgledom, u principu vezane za ispravljanje nekakvih svojih mana. Znači, to je jedna priča o, danas bismo rekli, plastičnoj hirurgiji, opravljanju nečega što je priroda loše učinila, i da biste osetili kako to sam Svetoslav Minko pripovedi, ja sam preveo dva, tri fragmenta. Znači, tu on uvodi jednog genijalnog majstra Cesario Galfone, koji se svojim damama obraća tamo, o gentilissima, bellissima i carissima signorina, znači onda ih uverava kako će on da njihove sve probleme reši. Znači, to je taj maestro, ali znači, od pre nekoliko godina Institut za prolepšavanje, Kozmetikum Amulet, salon za damsku hirurgiju, stekao je zasluženu slavu prave magične laboratorije u kojoj svaka žena može da postane prosto neprepoznatljiva. Tu su dolazile žene sa više od 100 kila, koje su tamo ostavile svoje naslage, izlazile bledolike i bitke kao manekinke. Išle su tu žene sa dugim nosevima, debelim i krivim nogama, sa ustima od uva do uva, uvenulim grudi ili dlakavih tela, i sve su, posle polusatne operacije, napuštale institut kao čarobne lepotice. I sad sama ta glavna junakinja, Mimi Trompeva se zove, o njoj se govori ovako. Njeno telo je inače bilo sasvim normalno, ali njene izbečene razdroke oči odbijale su sve, čineći je nepodnošljivom za društvo onih koji su igrali tenis i pričali o novim markama automobila. A Mimi Trompeva je sanjala da će se udati za milionera, jer je bila ćerka bogatog industrijalca i nije htela da prekine veze sa parfimisanom mladošću aristokratskih krugova. Ceo dan je sedela pred ogledalom, pokušavajući nekako da prikrije okrutnu šalu prirode, ali uzalud. Ni duboke senke njenih očiju, ni njene izdužene trepavice, ni kapci od voska nisu im mogli pomoći. Na kraju krajeva, kada je shvatila da je nemoćna da se bori sa svojom sudbinom, Mimi Trompeva je pala u užasan očaj, što je postepeno vodilo na pomisao da ode u manastir. Ali upravo onda, pomračene pameti, ime Kozmetikum Amulet, salon za damsku hirurgiju, je neočekivano zablesnuo kao svetionik koji je spašao život. I taj Galfone, maestro koji pravi čuda, znači u susretu sa Mimi Trompeva, obećao da će ona biti fenomenalna Venera 20. veka, boginja koju će se svi diviti. I sve bi to ostalo na tom nekakvom, opet satiričnom nekakvom diskursu, da on doista ne vodi jedan mali detalj fantastični koji toj priči daje jednu novu nijansu i koji daje tu neki element čudesnog. Sam pisac tu menja znači, način pripovedanja, on zamenjuje pripovedanje iz trećeg lica, znači, konačno koristeći elemente parodije damskih dnevnika početka 20. veka, i sad sve dalje se pripoveda kao da je to dnevnik Mimim. Ali ono što je taj element znači, fantastike je znači, sam Cesario Galfone u oči, on napravi idealnu operaciju, ona je prelepa, ali u principu znači, on u oči njoj sipa rentgenom. Pri čemu mi poznamo je da ona samo sanja o tome kako će milionera sebi da nađe i šta nju interesuje, to već znamo. Ali u principu Galfone je obećala da će njoj oči biti tako predivne, da će svi poeti da budu toliko očarani. Znači ona uvodi jednu tu prozvučno poetsku, romantičnu liniju, nudi nešto što u suštini njoj ne interesuje. A taj rentgenol koji njoj obećava da će učiniti privlačnom znači, za te poetske duše,
oni u suštini daje jednu crtu da ona ljude vidi kao rentgenom. Znači, ona sve ljude počinje da vidi kao kostove. I to je u suštini ta jedna mala fantastička intervencija, pri čemu to sve onda u dnevniku provlači. Ona vidi momke koji se udvaraju, znači, ali kaže, 15 momaka ju se udvara, ali ona vidi da nijedan od tih 15 nema mozga uopšte. Znači, ali to nju ne uznemirava, zato što njoj to nije bitno. Ona poredi čiji je kostur najlepši, a ne čije telo najlepši. U tom smislu, to pitanje vidljivog i nevidljivog doista je željenog i neželjenog, onoga što se želi, a ne vidi, ili onoga što se ne želi, a vidi se. U principu, je, iako je priča opet veoma kratka, ona je izvesno izvedena. Opet sa tim igrama opozicija, ali koristeći naravno jednu i ironijsku strategiju i jedan mali element fantastike. I poslednja priča o kojoj bih rekao još nekoliko reči, ima ih i više, naravno, ne bih želeo da vašu pažnju previše vam oduzimam. U tom smislu je ta priča o kojoj bih hteo da ispričam, ona je vezana sa jednim podnaslovom za jednu temu koja je balkanska istorija ili istorija religije na Balkanu, vezana za Bogomile. Pošto se, znači, u toj priči koja je vezana za dela koje je slikao đavo, ikone koje je slikao đavo, znači jedna, na prvi pogled, hrišćanska tema, ona se direktno pod naslovom vezuje za jedan, ona pomera horizont očekivanja čitaoca, zato što je, se naznačuje da je to viđenje da su tako učili Bogumili. I naravno to već zahteva čitaoca da zna istoriju religije Balkana, da zna da su Bogumili bili sekta koja nije priznavala Novi Zavet, koja nije priznavala Bogorodicu, koja nije priznavala krst, koja nije priznavala crkvenu hijerarhiju i koja nije priznavala ikonu, što je u ovom priču, u kontekstu ove priče, u suštini najbitnije. Znači, nepriznavanje ikona ovde se nudi pod naslovom kao ključ za razumevanje celog teksta, ali kada čitac prvi put čita, znači samo priču, u principu, taj naslov njega izbunjuje, utoliko što sama ta priča o ikonopiscu doista na samim početkom nije naznačena sasvim jasno, ali se vrlo brzo sve razjašnjava. Znači, ja ću prevesti nam taj sam početak koji doista počinje iz daleka. Kaže, u malim gradovima sreću se stare porušene kuće sa pocrvenim zidovima i mahovinom pokrivene koje se kriju na dnu širokih bašti i tako se nastaje. Prikazujem jednu, u suštini jednu seosku, uobičajenu balkansku sredinu i da bi nam onda pisac uveo u priču jednog lik ikonopisca koji se prikazuje kao pijenica i kao samotnjak, ali on nam crta jedan lik, znači čovjeka koji se bavi svetom stvari, da bi nam ispričao da je on umro. Pozivaju brijača i to naravno za gledalce sabirnog centra naravno se javlja asocijacija na film, znači po tekstu Dušana Kovačevića, a taj brijač, ja ću vam takođe pokušati da prevedem taj odlomak, znači Kanozir, to je ime, znači tog prijača. Kanozir bio je veoma dobar i pobožan čovek, ali on se uvek ljutio kada bi ga zvali
u kuće da brije pokojnike. Tako on možda želeo da prikrije svoj smrtni strah koji ga je obuhvatao onda i navodio ga na njegovu sujevernu dušu na najružnije misli. Razume se, na kraju krajeva, on je ustupao molbama onih koji su ga molili i odlazio je, sad ovo je jedna mikro ironiša, da ulepšava tvaca, da ulepša pokojnika. Znači, i taj junak, taj čovjek koji odlazi, naravno da obrije pokojnik ikonopisca, ulazi u bračnu kuću, naravno tu već atmosfera groze nastupa, zato što ta kuća je tamna, preteće je tiha, on osjeća se nelagodnost i u jednoj maloj sceni koji doista pripada tom nekom majstorstvu, znači kratkog opisa neke situacije groze i užasa. On ulazi tamo i naravno tu već kreće ono što je poznato, znači taj pokojnik, on vidi ikone, a pokojnik još leži, ali on znači počinje da se pokreće i počinju te ikone da se kreću. Znači ono što je na neki način, to je tradicija 19. veka, u potpunosti gogoljevskog tipa, ali ta tradicija se ne završava u tom gogoljevskim manirom, na gogoljevski način, budući da se na kraju priče, tema te poente, priča se nastavlja, ne ostaje na tom strahu, priča se nastavlja na tom scenom, on je to preživeo, znači nema ubistva kao Home u Viju recimo, što bi se moglo očekivati. To je kraj 19. veka, znači kod Minkove se priča nastavlja, on je preživao. Ali, znači, on to krije u sebi i o tome ne priča. I kad se posle izvesnog vremena to pripovedač, opet kratko ispod pripoveda, kada ispriča, njemu kažu, pa da, ikone se ponekad pokreću, ali one obično čine nešto dobro. A drugi put, kada osnažen time što njegova priča nije odbijena, njega naravno napadaju, a ti, on je lud, kao boj. Mislim, sa jednom sugestijom da u principu sa njegovim psihičkim zdravljem nije dobro. I tako se priča izvršio, on je prestao, uopšte nikada više nije o tome pričao. I to je taj jedan, sa psihološke tačke, jednog savremenijeg čoveka, znači ne čovek koji teo da uplaši, što je doista su radili pisci, znači 19. veka, ili da dovedu do konačnog nekakvog fatalnog kraja, ili da se izvedu da je u suštini pojava demona nekakva prevara, ili nekakva obmana, ili u najmanju ruku posljedica pijanstva. U tom smislu, znači, pisac o kome sam vam danas govorio i time ću da završim, doista jeste pisac koji je pisao mali form, on ima samo jedan roman koji je napisao Ko o Torstu sa Konstantinom Konstantinovim, ali te njegove veoma male i kratke pripovetke doista su napisane vrlo ubedljivo, vrlo vešto. To je bio veliki pisac, ali nažalost nije mnogo napisao. I u tom smislu, znači, nama je potpuno nepoznat, malo od njega je prevođeno i u tom smislu je, naravno, nema knjigi prevoda njegovih tekstova, to ne postoji na srpskom jeziku. Znači, a on pripada ipak jednoj tradiciji koja bi nama bila bliska. Znači, to je sličan pogled na svet, to su teme koje se pojavljuju kod naših pisaca, ispisane jednim majstorskim perom, ali opet na nekom otklonjenom, malo stilski, na jedan otklonjeni malo način. Znači, zato što mi smo imali u to vreme zaista velike pisce, znači, koji su pisali, znači, ako
kažemo, Andrić i Crnjanski. Crnjanski je tek kasnije pisao te romane koje mogli bismo da kažemo sa istižanskim crtama, znači kakve španske krvi ili toga tipa, to on pisao u 30. godinima, a ovo ipak, ovo su godine 20. I to doista se vidi, ta razlika proističe iz činjenice da znači, Bugari nisu imali tako jaku avangardu kao što je imala srpska književnost. I zbog toga je taj tip književnosti kod njih tada bio popularniji. Ali eto, to su ta neka balkanska poređenja i ja bih time i za danas završio svoje izlaganje. Hvala vam. Dobro večer svima. Meni je večeras pripala čast da budem sagovornik profesora Dorana Živkovića. Hvala gospodinu Ilječiću koji me pozvao. Pre nego što započnem ovaj razgovor, želela bih kao uvertiru da ukažem na značaj gospodina koji sedi ispred nas. Kada kažem značaj, ne mislim na ono što je profesor učinio na sveukupnu književnost, ne samo na to, već na to što je svojim delom i višedecenijskim radom postao jedan od najboljih i najznačajnijih ambasadora Srbije u svetu. Meni je ovo četvrti put da u okviru književnih večeri govorim o profesoru, a podatke poput onih o broju izdanja njegovih knjiga u drugim zemljama i na stranim jezicima morala sam menjati svaki put, jer te brojke samo rastu. Najpre, godine 1979. Zoran Živković magistrirao je na Filološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu, odbranivši rad na temu antropomorfizam i motiv prvog kontakta u delima Artura Clarka, a tri godine kasnije doktorirao sa temom nastanak naučne fantastike kao žanra umetničke proze. Zatim je usledilo osnivanje izdavačke kuće Polaris, u kojoj je objavljeno preko 200 knjiga, 240 ukupno koliko je podatak koji sam našla ispuno, 242 sam pročitala. Pod okriljem... zato možemo u brojku uzmemo kao nešto. Pod okriljem Polarisa prevedena su SF dela giganata poput Artura Clarka, Isaka Asimova, Ursule Le Guin, Douglasa Adamsa i mnogih drugih. Sam profesor Živković preveo više od 70 naslova. Nezaobilazna literatura izučavalaca i poštovalaca ovog žanra je svakako enciklopedija naučne fantastike na kojoj profesor radio dugi niz godina i koja sadrži 1638 odrednica, a najpre objavljena 1990. godine u dva toma. Nakon toga počinje spisateljska karijera Zorana Živkovića, koja već 26 godina ide samo uzlaznom putanjom, od prvog objavljenog dela Četvrti krug 1993. pa sve do Tumača fotografija 2016. Nadam se da će se nastaviti, da to nije kraj kao što je profesor najavljivo ranije. Od tada do danas, njegova prozna dela kojih ima ukupno za sada, 22, doživjela su 184 izdanja, 106 stranih izdanja u 23 zemlje na 20 jezika. To je tačno. Što ga čini najprevođenijim srpskim piscem. Pre gotovo tri godine američki izdavač Cadmus Press počeo je objavljivanje sabranih dela profesora Živkovića u 32 toma. Iste godine profesorka i renomirana književna kritičarka Ljiljana Pešikanju-Štanović objavila je knjigu Zatočnik pete sile, fantastična proza Zorana Živkovića, u kojoj je predstavila opširnu analizu svih profesorovih dela, služajući njegovim daljim izučavaocima sjajan putokaz kroz prozu jednog od najboljih srpskih pisaca fantastike. Ne manje značajan je i temat, ja moram da pomenem, koji je napravio časopis Kult, koji već nekoliko godina veoma uspešno vode dve studentkinje književnosti iz Novog Sada i koji je posvećen prozi Zorana Živkovića sa preko 15 tekstova različitih autora, mahom studenata, koji su ovim dokazali da među mladima u Srbiji interesovanje za fantastiku i takako postoji, ove ćemo kasnije pitati i profesora. Također, godine 2011. ugledni američki časopis Svetska književnost danas objavio je temat o prozi Zorana Živkovića. Bitno je napomenuti i značaj koji su članovi raznih žirija prepoznali onome što profesor stvara, te njegov rad ovenčan nagradama poput Svetske nagrade za fantastiku za roman Mozaik biblioteka, a to je jedini put, osim onog kad je Patrik Ziskind dobio ovu nagradu, da evropski pisac bude nosilac ovog prestižnog priznanja. Zatim nagrada Miloš Crnjanski za roman Četvrti krug,
nagrada Isidora Sekulić za roman Mozaik Most i nagrada Stefan Mitrov Ljubiša za sveukupno prozno stvaralaštvo. Pripale su mu i tri nagrade za doprinos fantastičkoj književnosti: Art Anima, Stanislav Lem i Zlatni zmaj, a 2017. godine poneo je titulu Evropskog velemajstora za ukupan doprinos žanru naučne fantastike. Mnoge priče profesora Živkovića ekranizovane su, BBC emitovao Voz budilnik na Stočiću, Budiša Đorđević snimio igrani film 2 prema pričama Voz hotelska soba, a isti reditelj ekranizovao i priču Ispovedovnica. Televizija Studio B emitovala je TV seriju Sakupljač, koja je snimljena prema romanu 12 zbirki. Svoje znanje i višedecenijsko iskustvo bavljenja pisanjem Zoran Živković prenosio je studentima na Filološkom fakultetu u Beogradu, gde je do 2017. godine predavao kreativno pisanje. Nažalost, ja nisam imala tu sreću da pohađam profesorove časove, ja sam se opredelila za Filozofski fakultet u Novom Sadu, ali sam jednom prisustvovala času i samog slušanja sam mnogo toga naučila. E sad, pitanje za profesora, moje prvo pitanje. Evo, prvo ste s vama, da kažemo, slavo mu i pre nego što ste počeli da pišete, dugi niz godina, kao što sam rekla, bavili ste se prevođenjem romana, od kojih većina važi za bitne iskorake u fantastici, a do sada ste objavili 22 prozna dela, također fantastičke oblikovane. Zbog čega vas je privukao ovaj vid književnosti i šta mislite, kako tretman on ima u savremenoj književnosti, a kako... To je mnogo, neću upamtiti. Hvala. Naime, nisam pre svega pisat samo fantastike, imam dela koja su čista, realistička proza, ne može biti čistija, nema ni prisjeka fantastike. A fantastika, valjda, ne opredelite se vi za nju, ona se nekako za vas opredeli, pa onda tako nisam ja, nije to bio plod nikakve strategije, ničeg promišljanog, pa da ja sad kažem, ja ću se životu baviti. Našla me fantastika negde usput i onda sam ja prosto od onih građana koji kao traktor, kao buldožer zapnu to čime se bave, onda se bave time i onda sam, dakle, da sam se bavio recimo teorijom šaha, ja bi sad bio glavni teoretičar šaha na Novom Beogradu i to bi bilo opet kao buldožer i tako da se javila tu fantastika. A i vreme je bilo, znate, ja sam savremenik druge polovine 20. veka i evo koliko još zahvatim iz prve polovine 21. veka, ali to je bilo jedinstveno vreme i još je. Dakle, gotovo celoj istoriji civilizacije, dakle, to što smo mi iskusili, a toga nismo svesni najčešće, kao promene, dakle, u odnosu na sva ranija razdoblja. Ono što se dogodilo u tih 70 godina, koliko ja imam povrstacu da obitam na ovom svetu, je dramatičnije i sveobuhvatnije i daleko sežnije nego sve što se ikada ranije. Te on je čuveni Toplerov šok budućnosti. I sve književnost reaguje, naravno, na tu vrstu izazova, ne možemo da pišemo spiku Simu Mateovu u drugoj polovini 20. veka i ne treba. I onda je to valjda neka očarenost tim vremenom. Dakle, ja sam ga bih htio da se raznežim potpuno i da vas ovako sentimentalno što uduševio. Ja bih ispričao kada sam ja kao klinac negde, to je doba obnove izgradnje, pa tu da ja u Majdanpeku, moji su tamo nešto podizali, ne znam, ljudi neki, bili su građevinci, otac, tata i mama. I onda znam da sam u Majdanpeku, a to je u 50. godinama rupa na Drugoma, ne može biti, ima snega i nema ničeg više, kad je zima, kad je leto, ima jorgova, to je tamo. Sad se nešto podiže i sad u tom ambijentu nekakav radio, to je sa onom lampicom koja se pali 10 minuta dok ne se zeleni, sa dva malim mlada lica, gledam oko sebe, vi se zbija, ne znam o čemu govorim, ali tako izgleda u životu 50-ima. Naprim veško sa studentima, naime, pitam ih je se sećate i onda se trgnem, shvatim da ne mogu se sete da to što je za mene prošlo, za njih istorijsko vreme, kako mogu da sete šta je bilo u 50-im godinama kada su rođeni 2001. I dakle to, evo sad i vama mogu da kažem da se sećate tih radioaparata. Klinac sam ja sad noće i to su palio radio i ja sam trpim tamo ono dugo i neke stanice sve javljaju tu drugim, na nekim drugim mjesecima. To je izgledalo potpuno, da bi nevjerovatno. Danas se ne osvrćete na radio. Danas je ova spravica koja je Dejan sad zasvirala, ona je znamenje vremena.
niko nije naučnik da si predvideo uopšte, da ne postoji nigde ni u naznaci neko pa mobilni telefon, klak je ovaj jedan od tih završnih tekstova, a onda su još postojali mobilni telefoni, pa nije izmislio. Fantastika je duvić bilo u tom radiju i sad ako imate opet za nekog radiju, samo radiju da upalite, da služate neku stanicu, a za mene možda je bio nešto više. I dakle, taj nekakav u moji svesti, taj simbol radio ostao otprilike kao neki trajni simbol dao. Da nisi imao taj radio, ko zna čime bi se bavio, dovde sam upamtio pitanje, šta je da bi? Takav predma, fantastika je ostavljena na svetsko, kako bi se išli to? Pa ne znam, ali zamislite vi da mi izbacimo fantastiku, da donesemo dekreta, eto, fakultet na kome smo Saša i ja je konzervativan i tamo bi još neki ljudi koji su pred penzijom mogli lako da donesu dekret da se iz srpskih književnosti izbaci fantastika. I oni su predzimljivi ljudi, mogli da donesu dekret da se iz svetskih književnosti izbaci fantastika. Šta bi ostalo? Zamislite vi da sad, zamislite taj krajnji užas, nekada ne mogu smo tako, ali javljaju bi se te horor bliski, ako ne voli horor, to je da prosto izbacimo fantastiku iz našeg života. Šta bi ostalo? Sveli bismo se na užasno jednostavna, kažem, bića koja, ustražem se da ne kažem jače neke termine, javnije, skupo, ne mogu, ali recimo vrlo jednostavna, vrlo prozaična, vrlo dosadna bića koja prežvakavaju nekoliko banalnih stvari, to je prednos. Mi smo zapravo tek iskoračivši fantastiku, dobili prilike da otvorimo velike prozore nečemu što nije više samo realizam i da počnemo ne samo da opisujemo svet, nego da stvaramo nove svetove, da gradimo i da postanemo neimar nečeg novog. To je fantastika, ako ćemo toga da se lišimo ili ako je potrebno, a potrebno je i dan danas, evo ja sam u penziji, nisam više tamo, u kuloarima koje onako nekim glasinama koje dopiru za mene, kažu hvala Bogu te Živković penziju, sad više niko neće da nas buši fantastika. E pa Bušić je fantastika sada. Hajde. Pomenula sam Carbus Press i ovo što objavljaju vaša savrana dela. To je ovako. Carbus Press je objavio, to je Zašković, objavio je 11. prvom povezu, to su savrana dela i izusnutija 11 tomova, sad izlazi ovo preostalo, ima 20 tomova, 12-8 će izići do maja. Tako da će to biti, izmerio čovjek precizno vrlo ima 1,15 m, ako nekom treba za onman, ta tužina odlučna. $250 se prodaje na Amazonu, pa pokuću. Korice su korice. Korice su bele od, dakle, mekog poveza, crne od tvrdog poveza, a izdavač je vrlo rad izađe u susret posebnim željama koje se naročito tarifiraju i da i u raznim drugim bojama isporuči već prema obliku i boji način. Živim u 21. veku, to je takozvani print on demand, nekoliko pirki na kompjuteru i ovaj nije dodušao na 250, malo i više, ali izlazim u sus. Posebno što. Postoji čak i naslov na svakoj knjizi ćirilicom napisan na srpskom. To je važno, to je strašno važno. Zato što sam ja sad neki lokal patriota i neko ko se busio u Rusiju da je Srbin, ali nikada još ni jednom pisu nije izašlo američko izdanje, a da postoji naslov izvodnika u Srbicu. Nije moja ideja, dajem preko nešto pala napadne. Nego se ovaj Edward Lipset, izdavač moj američki, toliko zaljubio se i nas uopšte ne razumije, ne zna što tamo piše, veruje meni na reč. Ustava je prvi da mi ja negde ne podvali, da mu ne kažem sad nešto što će ga onda ovaj baciti u neprilike tamo da neko otkrije, tamo piše nešto što. Ja neću još kažem, toliko se zaljubio ćirilicu da je onda insistirao i zato iz petnog žila hoće po svaku cenu. To i sad vi imate lepo, ako ne ide engleski, vi bar jednu reč ili dve reči imate na svakom knjizi ćirilicu. Napomenula sam i knjigu profesorke Lidije Pešikanje Štanović i temat u časopisu Kult. I da li to znači da postoji interes za fantastiku ili su ovo neki usamljeni eksperimenti? Profesor
Čačka, Ljena Pešović Štanić, koji se evo javno planja bili učinio, je Žinovsku ogromnu čast, je, ja sam uveren, sam to nikad nije prava ni kaže, jer je uviđavna žena i neko koji ima samilosti prema mojim godinama, mora da ima odrbi glavobolje zbog ovoga i da je, ako je već neko nije u lice, otvorno rekao, pa Zaro Živković, od toliko ozbiljnih pisaca ne pišeš, ovaj neko je to morao negdje šapetati po hodnicima, ali ja sam davno, davno, meni je 70, evo to sam treći put već rekao, negdje sam u 20. već ostavio iza sebe i to uskražavanje ljudi da, lepe, Živković mi tiše fantastik, ne, ne znam, nije napisala sjajnu knjigu, nikome tako dobro nije pročitao kao, kao ona je, ova mlada dama će neko nastavi da čita, ako je ne razočaram u nekom drugom kao pisac takođe jednog dana napisati dobru knjigu o meni, to je obično. Americi sad doktoriraju o, na nekim mojim knjigama i to čak na realističkim, to je zanimljivo na piscu, recimo. Ovo, tako da, Portugali se, tedi Portugalci su na običan svet, oni su tamo, nikada možete potrpiti gde će vas ovoj gde neće. Na nekim zemljama ne mogu da se probio, mogu da dobiju na glavu. Nemam ništa na Litvansku, ali u Portugali su zaljubili to što ja pišem. Oni su prvo biblioteku, dakle te kratki roman biblioteku, koji je ovdje jedno da je ikon dorio, a kamo li pročita, evo ovo je sad bilo cinično, dobro, postit ćete mi mali cinizam. Dakle, oni su vrstili pre svega u obaveznu srednjoškolsku lektiru. E sad, vi ste morali da budete veoma, veoma maštovitni pa da zamisli situaciju u kojoj se neka moja knjiga u Srbiji nađe u toj obaveznoj lektiri za bilo koji izraz, makar i za onu predškolsku lektiru. A onda su pametna nacija vode računa o tome šta rade, imaju od 2006. imaju vrlo ozbiljan projekat koji se zove potpora čitanju i dakle država se brine o tome, zaključila je da ako se sve manje bude čitao, kao što se sve manje čita u vremenu u kome živimo, nažalost, znači sve jednog trenutka da će Portugalija platiti grdan ceh za to i da se mora čitati, jer to je ono što nas čini u najvećoj meri jedinstvenim na ovoj planeti, te da oni su pokrenuli tu jednu ženovsku akciju da u raznim projektima podrže čitanje i oko dve godine imaju sama vlada, odnosno vlada formalno nekakav recimo odbor stručnjaka i da vladi spisak koji onda ona predstavi kao svoj, vlada svakog meseca, pa jeste vlada Portugalije, Ministarstvo za kulturu, zamišljeno. Preporuči Portugalcima, maltene im preporuči na način da im to prikaže kao izvisnu moralnu obavezu da pročitaju 5 knjiga. Počeli su to u julu prošle godine, u avgustu je među tih 5 bila biblioteka. A izašlo je tamo kod njih 7 izdanja. Ja to ovde niko nije zabeležio, za Boga zašto. U politici sam jednom rekli kad sam ih pitao da li hoće da im sačinim ves od tri rečenice, da se oni, da ih, pa ste glagoli divno, sačuvao sam pismo, da ih ne zamajava i da se oni bave ozbiljnim temama. Ajme, prostužit ću. Kad ste pomenuli biblioteku, ja sam se do sada setila da je moj kolega Rafal iz Poljske došao na razred, naučio srpski i masterirao na biblioteci baš. Gleda, to je, eto vidite, pojac, pametni ljudi. Na Filološkom fakultetu predavali ste kreativno pisanje do nedavnog pensionisanja. Kakve teme privlače vaše studente? Predajnje je sada inkognito, da te to niko ne zna, ja zapravo i dalje tamo dolazim i jednom svom dragom kolegi profesoru koji je u takvom statusu da može da predaje i dalje, iako je stariji od mene, ja mu se tamo pomažem u držanju kursa u kome uz ostalo povlačim delove kreativnog pisanja i stajem ovdje, ne smijem da pomenem ni njegovo ime, ni koji je to kurs, jer će on imati neprilike. Penzionisa sam i država rešila da sam činom penzionisanja postao nepodoban da dalje predajem na bilo gde, država ima stroge zakone, treba ih se držati.
sad ne mogu, ali mogu privatno, tako da evo malo EPP-a, radim sa, čak sa tri grupe radim da dolaze ljudi kod mene na kurs kreativno pisanje, pa ne znaju šta radim. A koje teme ih privlače? Ima li fantastike? Pa nema tamo da biraju teme, tamo im ja objavim teme, da biraju teme. Taj kurs je najme, kako da vam kažem, jedna od tih stvari koje objasnim onima koji rade samo kreativno pisanje, jeste da je društveno uređenje koje vlada na mom kursu nikako nije demokratija. To je prosvećeni apsolutizam i ja sam prosvećeni apsolutista. Naime, da prvim činim veliku uslugu. Zamislite vi da se kao na nekim američkim kursima tamo povedu rasprave o onome što je napisano. To je krajnji užas, da se nikogo ne smije odvojiti, ali inače ne bi mogao da zaštitim te hiperosetljiva mlada bića ili starija bića koje pišu. Naime, ono što možete dobiti ako niste profesionalac i niste prosto da imate formalno obrazovanje iz književnosti, možete dobiti nečije lično utiske od dela. Od tih ličnih utisaka čak i su kad su najpovoljniji nikakve koristi. Prosto, kako da vam kažem, kada internet je tu upropastio stvar, na raznim forumima počeo od onoga Goodreads, svakome, svakoj zamlati koji padne na pamet može da kaže u bilo čemu, bilo šta. I se to kao formira nekakav opustni program. Naravno, ništa da niste vi osposobili jednog studenta da donosi aksiološke sudove, da donosi sudove vrednosti, da je on mora dobra matene do doktorske studije. Ne može prosto. Sve ostalo su lični utisci od dela i zato se i na mojim časovima i na ovima koji sada držim, a pogotovo onima na fakultetu, uopšte ne razgovaram ono što je napisano, nego ja to komentarišem, ispravljam, doterujem i tako dalje. Niko se nikad nije našao ni mačice pogođeni, to je, ja držim glavnu vrlina kursa, dakle, nema osjetljivih bića od mladih pisaca i ništa lakše nego urediti dovesti do nepriliku mladog bića. E, ja moram da vodim računa pre svega da te, ta mlada bića zaštitim, pa makar tamo Trumpovi nespretno nešto napisao i ako uspem da ispravljajući ga, da ga navedem da se osmehne neko svoje trapovosti, onda sam dve stvari postigao, dakle, taj se neće uvrediti ili ta se neće uvrediti, a uveren sam, siguran sam da će onda naučiti jer istu grešku neće ponoviti. Da li je ovo traumatično? Ne. Da li je književnost umetnost koja je kadra da svojom prirodom obuhvati totalitet svih umetnosti, onako kako je Wagner smatrao za operu, dok je razvijao pojam književnost verka? To je, ne, dalje nikad, ne, bilo vremeno da razumem prvo šta se mi ću reći. Da naime, evo ovako ću reći, jest, da. Zbog vaše romana Amarkort, čiji kraj koji je objedinjen sve umetnosti, Amarkort. Ajde vam otkrijem jednu tajnu, dramatizovao sam Amarkort, ovo je teško pitanje, hoću posebno govoriti o njega. Napravio sam dramu koja je sad ponuđena na jednom pozorištu i kad sam otišao juče na sastanak u to pozorište da im dam i pitao damu koja je tamo sa šefa radi kao dramaturg, da li uopšte nešto zna o meni, rekla je da zna i da sam ja onaj koji za časopis Vreme piše neke članke, ne znam u čemu. Rekao sam da nisam. I tu se cijela stvar završila. Evo, nisam. Teško mi je ovo pitanje, naime, tu bi morao bi sad elaboriram, nemam vremena da bi to nešto me lakše pitati, da je prekomplikovano je ovo, da bi ugušit ćemo ljude nekom teorijom, a to je nikako bolja priča, ma nek to, to će mi se više dopustiti. Htjela sam da vas pitam za junaka vaših romana. To je uvijek neki usamljenik, običan čovjek. Zbog čega vas baš taj običan čovjek, a ne neko fantastično biće? Sve kad bi ja htjela da budem onako veseliji nego što smem u ovim godinama, bi ja rekao zašto me ti pale. Uzbuđuju me ti tipovi i mislim da su književno vrlo zahvalni i da je ono što tek ovo ne smijem da kažem, ali ću ipak reći da ovo je veoma lično na mene. Tako da ovo je kao nekde opišem ono o čemu najbolje znam, ali nisu svi takvi daleko od toga i mi gore. Tako da ovo ima tamo. Znate, kad imate 22 prozne knjige, onda tu ima samo jedno i od njih ima jasan broj, dakle broj, možete se pouzdati 106 likova, od kojih je ove više ima ženskih nego muških, pa ne budu se svi ličiti na mene, neke nije.
priča, neki nisu ni nalazi na šuža. Evo, ali ovaj, to se nekako stvorio, taj utisak, i on preovlađuje, verovatno, da je to nekako muškarac mojih godina koji je onako osobenjak i odatle je čovjek izveden jedan pojam nekog antropološkog pesimizma, ja se ubih pišući ovaj, nastojeći da pišem nešto smešno. A ne vredi da vas uveravam u ovo, dakle, ovo izgubit ću vas poslušavaca sada, ako vi to niste pročitali, onda ovaj se ovo priča, onda će moja odbrana od, dakle, od toga da budem proglašen za brašnu pisu biti nedelotvorna, jer bilo bi vam sve jasnije da to nekako imate pred očima, ali sad ne živim u idealnom svetu, sve se manje čita. Nama rekli ste u međunarodnom predu koji smo imali da skupljate mailove kao jedan od vaših punata. Zar sam? Jesam. Onda mora da je tako. Obično ovo se ponašam odgovorno da dajem intervjuje, tako da... Aha, mi to je bio ovaj za kult, možete mi... Ne, ako je za kult bio, tamo sam sam istim govorio. Jesam, tamo su mi rekli da sam postavljala malo leksikonsko pitanje. Kult je sjajan, ajde malo da zvrtim komplementu, kult je sjajan. To je jedan portal, jedan website, gde se velike entuzijaste iz Novog Sada sa filozofskog fakulteta gde se predaje književnost. Već koliko ima dve i po godine ili koliko prilike, ovaj donose vrlo redovno temate o raznim pisima, pa sve mi ja imam veliku povlast, čast, sreću, zadovoljstvo, kako to će da bude među prvima. To je zbilja ste onda videli pre svega da vas čitaju i mladi, ne samo ovi ljudi nekako mogu izvrsta i profesionalci, da vas čitaju mladi što je, i da vide u tome nekakav izazov. Tako da je tamo napravljen odličan temat i evo to ne košta ništa pre nego što ovaj krenete da eventualno čitate, ako da imate tu ambiciju, ovo što ja pišem, pogledajte taj put se zove, dakle, taj portal i tamo imate za vrlo, vrlo zanimljivi glavni tekstove, pa možda vas nešto nadahne. Da, gotovo svakodnevno izlaze tekstove, vi ste zapravo jedini pisac u kom je napravljen temat. Napravljeni su za tabu umetnosti i o ženama. Umetnosti i Ozoranu Živković. Da, pa kažem, ja sam joj kažem u slavu. Imala sam još jedno pitanje za vaše junaka. Ta promjena koju mi darujete, koja uzburka njihov svet, da li je to više dar ili prokletstvo? Da, sad ću mi ovo neprilici, ja bi sad trebalo zapravo iskušenju, znam neke pisce ovdešnje koji bi sve dali da se nađe u tom iskušenju, a to je da tumačim samoga sebe. Jedan pisac sa ovoj, vrlo jedno prominentno ime u svetu književnosti, koji je autor maksime koja glasi da bi on bio najbolji i jedini merodavni tumač svojih dela, i onda je jednom prilikom jedan ovakav skup ugušio dvojkosatnim tumačenjem jedne jedine svoje rečenice. Eto, to je dakle već samo po sebi književnosti, to ovaj, vrlo zanimljivo i parodijska i veoma volim. Kad god se poigram ovakvim stvarima, ja sam onaj Zoran Živković koji nije dakle antropološki pesimista, nego je zapravo jedan građanin koji drži do humora i koji ovaj smatra da nešto postiže u književnosti, jer to su koji oni koji ga čitaju, koji bar osmeh na tome i koji ga smeju. Znači, sitica sam jedna, a ovaj, u Južnoj Koreji, ne severno, u Južnoj Koreji je izašlo nekoliko knjiga i tamošnja dama koja je bila agent moj koja je prodavala knjigi tamo, postala mi, imam tu sliku, dakle, u seulskom metrou jedan građanin se jednom rukom drži za stomak od smeha, drugom čita korejski prevod na korejski mog romana knjiga koji je, dakle, satira jedna i zapravo ja imam utisak i iskušenje sam da sam sebi kažem da dam sam za mene, da kažem da je vrlo smešna i vrlo to jeste, a ovaj čovjek se, kako vam kažem, resemiti od smeha, jer sad svojstvo humora je da je parofisko, ono što je na čuburi smešno ne mora bude na karaburi smešno, da se vi ako uspete da ne smejete nekog iz druge strane planete, postigli ste nešto, smešna knjiga. To me dovodi do pitanja o vašem stilu koji ima svedenu ekspresivnost, rečenice su kratke i jednostavne, ali posreduju bogatstvo imaginacije. Kako ste došli do tog stila i da li je ta jednostavnost zapravo najteža i najzahtevnija? Pa to bi
sad trebalo da Ljiljana, ove pesnike Štanović, odgovori, žene su pomoćne, ono što ja mogu kažem u svojoj obradu, ja pišem onako kao što mislim, izgleda su mi misli sređenije nego kod ostalih primjera kako on sad pisao, onda to vadi na papiru, nego je sređenije. Ali sama sređenost misli nije još zaloga, dakle, dobre književnosti, imate neka velika dela kakve misli deluju nesređeno. Kod mene je ovako. I ta jednostavnost je, ovaj, naročito u prevodima dolazi do izražaja, znači, to prosto nema onu vrstu dugačkih, eliptičnih i složenih rečenica da izgubite čitaoci na izborniku, a kamoli u prevodu, a ovo. Ja nekako, to je sad zanimljivo pitanje, negde, ja sam negde tamo već od, recimo, treće, četvrte knjige, jer ja sam vrlo brzo dao da mi se knjige prevode na engleski, i ja sam sve i nepotice, a to sam hvatao samoga sebe, nastojao da tako pišem da onda kad dođe do prevoda olakšam život onome ko prevodi. Dakle, da se upotrebit ću ja tu reč ne iživljavao mnogo na srpskom, pa da budem samo Srbima. Ja sam i to onima koji su pribrani, trezni, prisutni duhom i tako dalje, nego dakle, ja sam i da me zadajem nepotrebno velike glavobolje prevodilcu, jer sam znao da ću onda ja spedu sam na kraju platiti ceh, jer će prevodilac čak i uz pretpostavku da razume sve to što sam rekao savršeno, ne događa se to uvek, imati problema da to transponuje u drugi jezik i da će se onda to negdje tamo javiti kao problem kad neko bude čitao ovo, a moji prevodi na engleski su da kažem, uređeni, i to je možda zanimljivo, to će vas možda prezanimati od ove teorije. Glavnina ovoga što sam ja napisao, prevela je Eves Koput, došla će ona žena na prevode Viša i nešto sam naljutila na mene, tako da mi je poslednje tri ili četiri knjige su drugi preveli, ali ona odlično prevodi žena, jedino je tvrdoglava, ne da ni malo da se to promeni, a negde napravi očigledno da više koji tu smo se mi nešto sporačkali. Ali je dobila komplimente, a zapravo je osoba koja je ostala u senci, koja nikad neće biti sve u mojoj svesti, mom srcu pomenuta, to je jedna engleska spisateljica, odlična Tamar Yelling, koja je prosto se dopadalo što ja pišem i onda iz prijateljskih razloga sedela i dala tu te završni povišenje, to doterivanje, završno rušenje teksta, tako da je taj tekst onda više ne deluje kao prevod. E, to je krajnji ideal, da ono čitalac koji to čita, recimo na engleskom, on nema utisak da čita prevod, nego ima utisak da čita engleski. I to je zapravo taj poslednji stadion, to je kao kada je srpski neko prevede sjajno. U ovom užasu kojim smo okruženi da potpuni diletanti prevode, ja se nešto dobijam laku tahikardiju kada odem na neke sajtove gde se očekujem da bude, jer su profesionalni sajtovi, da bude dobar prevod, ona je katastrofa, jer toga nema ovde kuda. Dakle, jedna od zaloga što su ti tekstovi prošli tako kako su prošli dobro na polju, i to prosto svuda jeste što je postojao sjajan prevod na engleski. E, onda se otvara drugo jedno pitanje koje je zanimljivo, naime, mene su, ja insistiram uvijek da me prevedu na sa srpskog i negdje u dve zemlje su mi podvalili, Turci su mi podvalili. Uveravali su me da da je prevodila, da je ta dama koja je prevela da prevodi sa srpskog, sve toga ja nisam napisao jer da nije mail na srpskom, pa mi je ona odgovorila na engleskom. Pa se ispostavilo da je onda ne samo da prevodi sa engleskog, nego da je engleski nikako nije jača strana. E, onda smo se posvojili, onda sam se posvojili s tim izdavača. Našli su recimo u Južnoj Koreji su našli, i to su dame neke koje su bile ovde i studirale kod nas srpski, i onda su evo gubimo ovako, dakle, to su dame koje su studirale kod nas i koje su iz Brusile, dobro srpski. Na arapski sve to je zanimljivo. U Saudijskoj Arabiji su se ubili da nađu nekoga, ali nisu uspeli da nađu. Oni Kašogi je malo znao da on srpski, koliko sam čuo, ubiše čoveka, tako da tamo nisu, tamo su sa engleskog prevega, ali nije ni bilo drugo. Ja
sam odavde našao neke prevodioce, ali izgleda im se taj prevod na taj arapski koji je ponuđen odavde nije dobro, da su onda prevodili. Nekad birate između dva zla, znate, imate prosto ovaj, da vas prevedu rđevo sa srpskog, gdje vas prevedu nešto bolje sa engleskog i onda nekoliko puta sam samo napravio taj kompromis tu gde mogu da nađem izrenivost, sad naravno ja iz daleka ne znam sve te jezike ko bi mogu da zna toliko jezika, ali tu gde mogu da kontrolišem, tu onda to je užasno upotreban posao da sednete i onda sad čitate svaku rečenicu tih evropskih jezika koje znam i onda tu pratite i tu možete da budete zgoristi. Šta ja mogu da radim sada sa korejskim ili sa... Znam tačno šta pišu u knjizi, ne znam nijednu reč, ili sa japanskom. Tamo ima vrnih problema, nikako ne mogu da se u Japanu da se dogovore i to razni izdavači koji su mi prijeli, razne izdavačke kuće, kako da transkribuju moje ime, a da izgovore nešto što je Jole Bolinsko Živković. Tri izdavača su me tamo objavili, sva tri imaju različitu neku verziju imena i zamolio sam tamo da mi pošalju audio zapis da čujem kako to zvuči i vi sada vam ja pustim ovde mi u jednom ne biste prepoznali Živković. Zoran už može pomozi, kažu. Ali Živković je to je prosto Ž je noćna moda, to je J nešto, Živković. Tako da, ali ima slika moja, tako da, po slici. Poslici su čvarni, poznašim dolazim. Vaši naci su uglavnom neimenovani, ako jesu određeni su nekom profesijom ili nekom subirom kao trilogi papiros, a profesorka Ljiljana Piškrenu-Štanović je prepoznala prostor na kom se dešavaju uglavnom scene vaših dela, je neki srednjeevropski grad. Koliko to utiče na recepciju vaših dela u inostranstvu? Pa to ne ide, znate, trebalo bi dugo vremena da naviknem, recimo, ljude na engleskom govornom području, jer tamo imate neke kanone u književnosti koji su takvi kakvi su i gde se podrazumeva, baš naprotiv, što veća određenost, da vi date pre svega ime tom junaku, pa da ga onda nekako kontekstalizujete u nekakav prostor i nekako vrijeme, toga kod mene nema. I oni u početku zbilja nisu znali, nisu oni margodili, ali nisu znali šta će sa tim i sad se navikli, sad ih ja već tamo mi imam matene 20 godina i onda sam ih navikao i sada oni neke druge mlade pisce koje prilike idu tim tragom kažu a ovo je Alan Živković, ovo može, ako je udaljeno već je sad i sve ovo. Alan Živković, je to pisci i knjige imaju naročito bitno mesto u vašim delima, ponekad su čak i junaci. Koji su to junaci u smislu pisaca i knjiga bili vaši junaci? Dok ste odrastali, dok ste se gradili kao pisac? Da, pa ne, čitao sam sve što mi dolazili pod ruku, naročito Karla Maja u ono vreme kad sam ovaj, taj radio premeštao tamo, kao i svi. Nikakav wunderkind nisam ja bio, dakle čitao sam ono što se moglo čitati u 50-im, 60-im godinama i izbor bio mnogo manji nego što je sada i onda sam prosto pročitao sve što je bilo i što mi je zanimalo, ali nije tu nekako, ne postoji direktna korelacija između toga što sam čitao kao mali, pa da se sad kaže, aha, evo, to su mi uzori. Ne, nije to prosto nešto, nego tu nastaje jedna rezultanta u kojoj ima mnogo, kako da vam kažem, sastavnih delova koji vas na kraju formiraju kao pisca, dakle, to je sve ono što ste ne samo pročitali, čuli, videli, doživjeli, iskusili, ono što je ostavilo neki utisak na vas, to nek je formirao da jednu tu rezultantu u kojoj se vi imate, formirate svoj prozni glas. Nema linearne korelacije, ne postoji da dakle, on je čitao ovo pa će da piše ovako. Nema to. Naime, ja sad ako bi sad duh onog građanina čime nije pomenuto, ali koji misle da bi bio najbolji tumač svojih dela, kada bi ja sad sam sve ovaj napisao, kada bi dao ključeve za identifikaciju intertekstualnih poput, dakle tih relacija koje postoje, da ja tačno kažem šta je
šta je trak kog autora, dakle, nisam siguran da bih ja sve prepoznao, ali bih prepoznao, dakle, nešto što ne izgleda tako, a što ja prepoznajem kao, dakle, intertekstualnost, a zapravo to nikad neće učiniti, jer nikako ne treba olačavati posao izučavacima, naprotiv, pisac je, kao kažem, bar mrtav čovek čim napiše nešto i tu se nema šta dalje raspravljati. Ja rekao ti spasi dušu svoju i meni samo ostaje dostojanstveno ćutanje. Nisam napisala pitanje, ali bih želela da vas pitam. Da li radite na nečemu? Da li možemo očekivati nešto? Roza? Da. Ne, ne, ne. Radim, evo, Saša zna na čemu radim. Otkrio sam zrno. Pogledao me je zapanjeno pre nekog vremena u biblioteci. Ja sam odmakao, sad još mogu kažem odmakao, imam gotovo 80 strana teksta knjige o Dostojevskom. I to samo dva njegova romana i sad će tek kuće me tamo razvrtiti. Lupa je potpuno kad je otišao u penziju. A zli dosi su čuda od romana, ošto pustite živkvize, čitite zove dolge nagarne kvize. Čuda od romana. Sad, sad ako me, sad me samo čarniti, sad ću počnem priču. Puna mi je glava, ulika mi je glava. Imam, za ovu čas imam u glavi izgleda malo veća nego što jeste. Imam sve tuke, onako mogu vam kažem gde je šta na toj strani. Da, 1870. 16. avgust. Zapiše čovjek vam, četiri beležnice su nam ostale sačuvane. Iz toga vremena dobio sam faksime na svih. I tačno ovako zaokruženo, velika, kratka rečenica, Stavrogin je sve. Duom tog časa čovjek sine bude ima, da, tako je konačno, noseći lik tamo, ali sad to znači da mora da krene u reviziju da stotine strana preradi ponovo, da noćno morao je imao te 1870-a inače. Pa ne smijem da ljudi spraći. Ko će čitao poslije? Mislim, neće niko da pročite inače, ali to. Dve knjige pišete? Ne, ne, pa te mogu dve da knjige, pa jedna. Ne, znaš, pomenuli ste od dve knjige. Od dve knjige, druga je. Pa dve knjige, naime, zašto Brzle duh i braću Karamazove? Zato što se tu događa jedna revolucija koja inače prolazi gotovo neprimećena u romanu 19. veka, to je on pravi nešto potpuno, dakle onako genijalno novo i to ne sa nekim predumišljajem, sa namerom, nego da okolnosti peraju na to. Dakle, ova ta romana nam priča prosni glas, dakle nekoga ko je lik u romanu. Dakle, ko je tu, ko je svedok u zlim dusima, je to građanin koji se zove Anton Lavrentijević G. I sve bi bilo divno i krasno da posle 200. strane u zlim dusima taj Anton Lavrentijević ne počne priča onome što, o čemu ništa naprosto ne može da zna. I čitalac je, zahvaljujući genijalnost Dostojevskog, dakle, on je tako preveden ženom preko vode da uopšte ne primeti da to što mu se priča, taj koji priča ne može nikako da zna, je sad to objasniti kako do toga i zašto do toga dolazi, a tek onda u zlim dusima, tamo čak ovdje mu bar znamo ime, tamo ne znamo, to je nekakav glas koji, glas jednog, dakle, sudionika tokom te, koliko ima, tri dana glavne radnje romana, pa onda pauza do suđenja, dakle, vrlo kratko jedno vreme, u braći Karamazovima, taj glas nam priča o onome što zna, jer je sam prisustvovao događaju, pa nam priča o onome što čemu sam nije prisustvovao, ali se obavestio iz pouzdanih izvora. Pa onda počinje da priča o onome što se nije obavestio iz pouzdanih izvora, nego čuo glasine, govorkanja, ogovaranja, šuškanja, razna i to. Onda počinje jednom času da priča onome čim apsolutno ne može ništa da dozna. E sad, zašto radi to Dostojevski? E, to zašto radi je predmet ove knjige. Proza? Pa 22 knjige sam napisao. Evo, napisat ću 23. kad se nađem na jednom skupu, pa makar bilo 5 ljudi pred mene koji će svi da kažu pročitao sam sve 22 knjige, onda ću razumjeti. Evo, ja mislim, treba nam još četvrta. Vi, Ljilja i
Saša, to bi još dvoje. Kad budem imali to dvoje, još evo napisat ću 23. Pa da dođe taj trenutak, znate, to je, kako da vam kažem, nema, vi imate jednu veliku dramu u pisanju i to razumete tek na kraju puta. A ta drama je u prilike ovo da je vi jednog časa prosto kažete sve što ste imali, a kažete u prozi, ako nastavite, vi dajete autogolog. To se događa u čak nekim velikim pisima, da su u kraju života potpuno nepotrebno pisali, izlazili su knjige koje su, kako da kažem, knjige su kao ona kotarica puna jabuka, pa je jedna trula, ta jedna trula će ovaj, protruliti i ove ostale, tako da je bolje stati tu gde ove, još niste dali autogol i reći, evo, pa malo li je 22 knjige, ako se šta će mi znači, nisam uspeo sa 22 knjige da kažem sve što si imao, da kažem u prozi, e, 23 mi sigurno neće pomoći. Ušte, evo, tušno sam, odličan kraj, verujte mi, ovo je mnogo pametnije, on kaže, da, šta nam, pitala da su to, to imate, ti novinari su nagrovati, šta nam novo spremate? To je ono jedno pitanje koje lako tako kada bi izazivu meni, kaže novo vam spremam staro, pročitajte staro, ima tvoje oboliku, 22 knjige treba pročitati. Ako nemate pametnije postane, pročitajte Živković. Dami gospodo, dobro je